Obdukcija tela Mateja Periša pokazala je da ne postoje tragovi bilo kakvog nasilja na njegovom telu, odnosno da nema povreda kosti u glave, vrata, trupa ni udova. Međutim, toksikološki nalaz je potvrdio prisustvo narkotika u njegovoj krvi i organima, ali i prisustvo alkohola. Šta se dešava u našem telu prilikom mešanja različitih narkotika sa alkoholom, kakve posljedice to može da izazove i koliko je to česta pojava u našim klubovima, o tome ćemo sa mojom gošćom Irena Molnar iz organizacije Regeneracija je moja gošća ovoga jutra. Hvala vam što ste ovde. Pa hajde da se pozabavimo, evo konkretno krenut ćemo od ovog primjera, ali je jako važno, ovo nije nažalost jedinstveni slučaj ili neki izuzetak, ovo je svakodnevica kada govorimo o noćnom životu u Srbiji i u Beogradu uopšte. Tako je, Regeneracija u svojih 10 godina postojanja na godišnjem nivou svakodnevno radi ispitivanja o prevalenciji upotrebe droga i alkohola. I ono što mi radimo kroz, mislim, taj upitnik je online na našem sajtu i uvek je dostupan bilo kome ko želi da ga uradi. I kroz taj upitnik mi negde procenjujemo, odnosno dobijamo povratne informacije o tome šta su mladima i onima koji izlaze u noćni, koji su deo noćnog života u Beogradu, šta su njihove navike kada koriste drogu i alkohol. I mešanje stimulansa, kao što su amfetamin i kokain, koji je bio i slučaj, što je slučaj kod Mateja Periša, sa alkoholom je nešto se najčešće meša. Ta kombinacija može biti smrtonosna, kao što smo videli, ali ne samo iz razloga mešanja te dve supstance, nego to ima posledice na srce, to ima posledice na mozak, to ima posledice, posledice mogu biti toplotni udar. Ono što ja ne mogu da tvrdim šta se u ovom slučaju desilo, prosto nisam ekspert, ali mislim da je kombinacija jednog drugog i same needukacije, odnosno neinformisanosti same osobe šta su rizici po njegovo zdravlje, jeste dovelo do toga da mi, nažalost, sad pričamo. Ali evo, neko će reći pa da je to uzrok. Pomenuli ste i toplotni udar, videli smo i na snimcima njegovo ponašanje i ulazak u reku, možda radi rasklađivanje. Sada da ne ulazimo, zbog čega sve to može da se desi, ali s obzirom na to da kažete da je to svakodnevica, zar ne bi onda trebalo pola grada noću da se upravo tako ponaša i da se, ne daj Bože, na ovakav način i završi ceo taj noćni izlazak. Ja ne bi nužno rekla da bi pola grada trebalo da bude u toj situaciji. Ja samo mislim da ovde postoji mnogo više faktora zašto se to desilo. Ako je Matej Periš sportista i nije neko ko često koristi droge, možda je u ovom slučaju kombinacija različitih supstanci i potentnost različitih supstanci dovela do toga da se on ponaša ovako. Možda prosto nije osoba koja se negde informisala kao sportista i kao sin sportiste, možda je stvarno tabu tema da se interesuje gde da se edukuje, kako da ostane bezbedan u noćnom životu. Mi pretpostavljamo neke stvari mnogo više nego što zapravo o njima otvoreno pričamo i mislim da se zato situacije kao što su ova, dogod nemamo programe smanjenja štete u noćnom životu, ovo su rizici za ljude koji su u njemu učesnici. Da, ajde pre nego što krenemo na te programe i šta je ono što može da se uradi, kako se, šta se radi u drugim evropskim i svetskim metropolama, dakle šta je to što se najviše uzima. Evo, šta je amfetamin? U kojoj formi se uzima amfetamin? Amfetamin se uzima u formi praha, uglavnom. To je popularno na ulici zvano speed. I kod nas je... Mislim, mi ne možemo da znamo... Šta je to? Mešavina čega? To nije mešavina, to je stimulans. To je stimulans. Tako. Mislim, mi možemo da pretpostavljamo šta je to. Mi znamo formule toga, ali ono što se zapravo na ulici prodaje, mi apsolutno nemamo pojma. Prosto iz razloga što nemamo programe koji testiraju te supstance da bi na kraju dana mogli da znamo i koliko su one jake, koliko su one opasne. Da li su sečene nekom problematičnom supstancom koja može dovesti do različitih zdravstvenih i drugih poteškoća, odnosno problema, tako da u principu mi informacije o supstancama, njihovom kvalitetu, odnosno potentnosti, dobijamo tek kada neko, nažalost, premine ili završi na VMA na toksikologiji ili policija nekog uhapsi pa onda testira supstance sa kojima je ta osoba uhapšena. I to su, nažalost, jedina dva načina na koji mi zapravo imamo informacije o supstancama
o vrste substance sa terena u Srbiji, a složit ćete se da su u oba slučaja, to je već, mislim, u oba slučaja to su već kasne informacije. E sad imamo amfetamin, se pominje kokain. Šta je, šta se najčešće koristi? Šta je jeftinije? Da li je važi ono pravilo, negde sam pročitala da je recimo speed ima isto dejstvo kao kokain, ali jeftinije? Ima slično dejstvo kao kokain, dolazi iz iste vrste droga, odnosno jedno i drugo su stimulansi, ali sad, da li su efekti isti, efekti amfetamina su malo duži, malo drugačiji, ali ne nužno isti, odnosno nisu skoro uopšte isti, ali i jeste istina da speed jeste jeftiniji na tržištu i ja pretpostavljam zbog toga što se kokain ipak uvozi i ne proizvodi ovde, amfetamin je lakše proizvesti i u ovim delovima Evrope. Mislim da je posljednji izveštaj Europola bio da li je Europol ili neka evropska agencija, ali svakako laboratorije amfetamina u ovom kraju Evrope su mnogo učestalije nego što mi možemo da nađemo, recimo, produkciju kokaina. Zato je speed verovatno i jači, potentniji, a samim tim jeftiniji. Šta se još koristi? To su i ekstazi tablete. Ekstazi tablete su kombinacija supstance koje se zove MDMA i amfetamina uglavnom, ali opet, s druge strane, ono što je kod tableta ekstazija problematično jeste što nikada ne znamo koliko su jake, odnosno koliko su potentne, odnosno kolika je koncentracija te MDMA supstance u njima. Ona nije samo stimulans, ona je i psihodelik, to znači da ima neko blago halucinogeno dejstvo, opet sve zavisi od toga koji su procenti i postoci zapravo različitih supstanci u toj tableti, ali i mogu biti super opasne ukoliko je koncentracija MDMA već od 125 miligrama. To može biti potencijalno smrtonosno iz razloga što je toplotni udar jako čest i to je, verovatno, se sećate one priče o ovih 5-6 mladih ljudi koji su 2018. recimo izgubile živote u noćnom životu baš od toplotnog udara posledstvom zloupotrebe, odnosno neadekvatne upotrebe ekstazija, tako da kažem. Koje su, MDMA se koristi također i sam, je li tako? MDMA se koristi i za lečenje pitanja. To je kristal. MDMA se koristi i u medicinske svrhe, u nekim drugim krajevima smeta. Ako se koristi kontrolisano, on je sad u trećoj fazi kliničke studije u Americi i usmeren je na lečenje PTSD-a. Tako da, mislim, on ima i svoja dobra dejstva ukoliko se koristi u kontrolisanom, mislim, kao i svaki lek, kao i bilo koja supstanca. Ukoliko preterate sa bilo kojom supstancom, od nje će vam biti loše i potencijalno. Pa i sa lekom, da. Tako je, razumiješ. Tako da, u principu, sve ima svoje i dobre i loše stvari, tako su droge u krajnjoj liniji nastajale. Ali MDMA može da se, kada sam rekla, tečnost se u stvari razblažuje. Može da se pije, da. Može da se uzima i oralno. E sad, ko je od svega ovoga što smo naveli? Naveli smo, pretpostavljam, ono što se najčešće koriste, ako smo nešto izostavili, slobodno dodajte. Šta je najopasnije, ako tako mogu da kažem? Zapravo, gde je najveća mogućnost da se onaj ko želi da koristi tu drogu prevari? Da se... Pa ne postoji nešto što je najopasnije. Generalizovanje ovog tipa je opasno u tom smislu da je svako drugačije. Znači, svačiji organizam je drugačiji, svi imamo različite preduslove, svi imamo različite zdravstvene stanja i sve to opet utiče na faktor rizika. Tako da u tom smislu šta je najopasnije za mene ili za vas može biti potpuno drugačija supstanca, može biti potpuno druga stvar. Tako da u tom smislu mislim da... ono što je opasno, sve može biti opasno ili ništa ne mora da bude opasno. Pitanje je samo šta su naši preduslovi za rizik. I sad, recimo, ako ja znam da je moje srce problematično ili, ne znam, moji krvni sudovi, ja bi trebalo da vodim računa o tome da stimulansi stvarno nisu supstanca koje bi se ja okrenula, prosto iz razloga što znam da je moj faktor rizika da imam problem sa srcem ili dobijem potencijalni srčani udar. Sad, mislim, ono što je problematično jeste što mladi ljudi obično u noćnom životu ne razmišljaju o faktorima rizika, ne razmišljaju o preduslovima. Ne znam, jedan joint može da bude preduslov za neko mentalno stanje, a ne mora da znači ništa da će bilo šta od toga da se desi. Kako bih vam rekla, sve, ništa ne treba generalizovati i sve treba posmatrati u potpuno individualnom slučaju. Sve zavisi i od mešanja supstanci, sve zavisi i od količine supstanci, sve zavisi i od potentnosti, od jačine same supstance. Postoji super mnogo, kako se zove,
stvari u jednačini koje treba uzeti u obzir da bi nekako. E sada, kako je to, kako se može, kojim programima se mogu sprečiti ovakvi ishodi? Ukoliko već neko odluči da konzumira bilo koji narkotik i drogu i supstancu tokom noćnog izlaska, mi zapravo ne znamo šta je, što kažete, na tržištu. Te amfetamine i ekstazije može danas bilo ko u kućnoj, ne bilo ko, ali imali smo primere gde su se laboratorije te mini pravile po nekim garažama, stanovima i tako dalje. Ne treba ti laboratorija prava da bi to napravio. Program smanjenja štete u noćnom životu je nešto o čemu Regeneracija priča već duži niz godina i sećam se da smo se prošli put videli kad smo pričali u projektu Bezbedan Parti. Program smanjenja štete su zapravo tu da edukuju ljude kako da brinu sami o sebi i to nije edukacija na temu samo efekata psihoaktivnih supstanci i rizika mešanja različitih supstanci. Ono što mi radimo kad radimo festivale i kad radimo na terenu, mi brinemo o tome i zapravo mi imamo timove koji idu i obilaze različite ljude. Sad, da je recimo postojao trenirani barmen u ovom klubu odakle Mate izašao ili da je postojao tim volontera koji bi prepoznali da čoveku nije dobro ako je izašao u majici na kratke rukave da trči po Beogradu, pa neko je morao da ga zaustavi da mu kaže čoveče, neće ti biti dobro. Mislim, jel si dobro? Da li će neko da stane da ga pita? Ovakvi timovi koje mi imamo i koje mi razvijamo kad idemo da radimo festivale i kad radimo outreach u Beogradu, taj tim je treniran da pruži prvu pomoć pre svega, drugo treniran je da prepozna potencijalne rizične situacije i da negde u nekom izdvojenom prostoru, što smo mi nekad imali u noćnom životu, više slabo imamo mesto za chill, znači neku chill zonu gde je i muzika slabija, gde može da se popije voda, gde može da se sedne, da se odmori. Odmor je nešto što ljudi nisu naučili da rade u noćnom životu. Mislim, to sedanje i to 5 minuta udisanje svežeg vazduha može da znači mnogo za nekoga. Recimo da je neko njega sprečio da trči pola sata po Beogradu, to bi možda imalo drugačije rezultate od, nažalost, ovih koje mi sad imamo. Tako da nije samo stvar u deljenju informacija o efektima i rizicima upotrebe droga, nego ima dosta i o samo čaši vode i o tome da s nekim povedeš nekakav normalan razgovor, da te neko malo smiri, da izađeš iz gužve u kojoj si, da udahneš malo svežeg vazduha, različite neke strategije. I to je ono što mi, nažalost, u Srbiji jedino i za sada možemo da radimo. A zašto ne možemo da kontrolišemo? Zašto ne možemo da testiramo drogu? Da testiramo drogu pre nego što odlučimo da uzmemo, da proverimo da li tu postoji nešto što može da nas ubije. Ne možemo da testiramo, mislim, može. I da li to negde može? Da može. Testiranje droga je praksa i sad već servis koji se, ja mislim, implementira u preko 20 evropskih zemalja. Znači, to nije nešto što je počelo se dešava juče, pa je sad novo, nego to neke zemlje rade, recimo Beč to radi od 95. I Beč to radi u okviru finansiranog programa od grada Beča, na primjer. I šta to znači? To znači da osoba koja želi da proveri šta je u supstanciji koju je recimo kupila u klubu, dođe do tima koji je specijalno treniran da uzme uzorak od te supstancije. To znači da se uzme pa mrvica mrvice zapravo, koja se u zavisnosti od toga koja se vrsta testiranja radi, može da se radi na velikim mašinama kao što je gasna kromatografija, pa da onda dobijemo detalje tih supstanci, a trenutno recimo najsavremeniju mašinu ima organizacija Energy Control iz Španije, koja ima aparat koja pipne samo uzorak supstanci i za 16 sekundi vam kaže šta je sve u njoj. I na osnovu toga postoji trenirani tim koji zna da čita te podatke i na osnovu razgovora sa osobom koja je donela uzorak, zapravo savjetuje osobu kako da ostane što bezbednija ukoliko se odluči. Jel postoje neki rezultati? Naravno da postoje. Koji su? Smanjeni su, prvo saznali smo za mnogo više psihoaktivnih supstanci nego što smo ikada znali. Dobro. I to je nešto što je bitna informacija upravo iz razloga edukacije i dalje prevencije. Sprečene su različite, mislim, sprečeno je mnogo smrtnih ishoda na festivalima širom sveta, prosto zato što ja sam bila na samo 2 festivala gde su izlazile informacije kao Red Alert i osoba koja zapravo na tom Red Alertu svi dobiju informaciju da je recimo u tableti ekstazije bila supstanca koja je super potentna i izrazito opasna, smrtonosno opasna.
te su onda oni po tom kodu našli osobu kojim je donela taj uzorak, našli sve kontakte te osobe koje su potencijalno mogle da imaju tu supstancu i to sve na kraju od njih uzeli tu supstancu, njih savjetovali kako da ostanu bezbedni i na kraju svi stigli svoje kući. I zar to ne bi, pored toga što je najvažnije, što spašava živote, zar to onda ne bi smanjilo broj tih proizvođača, odnosno opasne tih laboratorija, jer bi se ne bi tek tako moglo da se meša bilo šta i da se onda i prodaje. Zašto to kod nas ne postoji? Kod nas je prosto zakon takav da je posjedovanje psihoaktivnih supstanci krivično delo. Pa to je i svuda. Generalno da, ali kod nas je zakon restriktivniji nego u ostalim krajevima Evrope i mislim da kod nas restriktivne politike dolaze pre javnozdravstvenih i to je ono što je kod nas problem. Nama na prvom mestu nije javno zdravlje, nego nam je na prvom mestu restriktivna politika prema drogama, odnosno kažnjavanje, hapšenje, procesuiranje. Ali zar nije korak ka tome isto i ovo što, recimo, evo to ima i kod nas, gde se onaj ko koristi iglu i špric, jel tako, može da dođe do čistog, do čiste igle i čistog šprica kako bi se sprečilo prenošenje HIV-a, a zar to nije negde slična stvar, si možda ovde spašavaš nekome život? Jeste, slična je stvar, samo što kad pričamo o HIV-u, HIV je globalna epidemija i prosto je globalni javnozdravstveni problem. I kod nas se ne bi ni desile programi zamene igala da nije globalnog fonda i različitih stranih organizacija koje finansiraju naše programe kroz donacije sa Ministarstvo zdravlja, ali mi i dalje nemamo programe zamene igala koji su finansirani direktno od države Srbije, isto kao što nemamo programe na terenu koji su finansirani od države Srbije. I možda kad bi se taj, kad bi se to promenilo, kad bi se umesto krivičnog, javnozdravstveni aspekt stavio u fokus, mislim da bi sve bilo lakše i ove stvari kao što su smrt i ishodi u noćnom životu mogu biti sprečene. Koliko smo daleko od toga i šta radite po tom pitanju? Ja se iskreno nadam da nismo daleko. Ono što mi sad radimo, spremamo se za početak... Evo idu festivali. Da, spremamo se za početak festivalske sezone. Regeneracija ove godine neće, za sada ne radi ni jedan festival u Srbiji, ali radimo jedan od najvećih festivala u Evropi, to je Boom Festival u Portugalu. Naš ceo tim ide da radi baš, da uči kako radi laboratorija i radi i radi prevenciju rodno zasnovanog nasilja na festivalu. Naši timovi će biti što tim edukacije o drogama, što tim prevencije rodno zasnovanog nasilja. Tako da je za nas jedinstvena prilika da zapravo na najvećem festivalu ovog tipa vidimo kako to rade super veliki profesionalci od kojih učimo, ali s druge strane ne radimo samo to, mi se spremamo za početak pregovora o novoj strategiji za borbu protiv droga, koje bi trebalo da počne da se dizajnira ove godine, gde je naša uloga zapravo da savjetujemo naše kolege i donosioce odluka kako zapravo da spakujemo programe smanjenja štete u ovu strategiju, koja bi na kraju kroz strategiju i akcioni plan mogla biti finansirana i u budućnosti biti dostupna ljudima u Srbiji. Da, ne bi bilo loše da otvorimo debatu vezano upravo za ovu laboratoriju, da li treba da postoji, zašto ne i zašto da kod nas. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu i pratit ćemo vaš rad koji je svakako koristan.